Domsko odeljenje za stara lica koje od 2003. godine radi pri Centru za socijalni rad u Blacu obišla je direktorka Centra za socijalni rad Blaca Ivana Petrović. Nakon druženja i razgovora sa korisnicima doma za stara lica, svim korisnicima podeljeni su poklon paketi koje je Centar za socijalni rad Blace obezbedio u saradnji sa lokalnom samoupravom opštine Blace. Danas smo se okupili u domskom odeljenju za smeštaj starih lica i penzionera da im podelimo paketići i poželimo sve najbolje za novogodišnje i božićne praznike. I ove godine, kao i prethodnih godina, uz pomoć lokalne samouprave i ljudi dobre volje, obezbeđen je materijal za pakete za korisnike. Hteli smo da im ulepšamo jedan dan, da im pokažemo da mislimo na njih, da smo mi tu za njih svaki dan, ne pojedinačne dane u godini, i njima je u principu najbitnije lepa reč i da imaju sa kim da popričaju, sa kim da razmene informacije i da se nasmeju. Mi se svima zahvaljujemo i nek je živa ova naša ustanova do godine, da bude bolje i da dođemo, da dođu ljudi zdravši. Ja želim svima zdravo i veselo. Ovakva podela paketa za novogodišnje praznike postala je tradicija. Donatorima se ispred doma starih zahvalila upravnica Mirjana Milunović.